da vidimo šta ćemo. Ko te zanima, kome stvarno daješ, eto, da nije Stefan, kome bi dala pobedu? A koga bi odmah izbacila iz elite? Pa izbacila bi Aneli. Aneli? Da. Zašto baš nju? Zato, Pa da. Zato što ja nikad ne zaboravljam. Ja nikad ne zaboravljam. A dobro, tu smo da oprostimo, ne da zaboravimo. Pa, jesam ja oprostila, ali nisam zaboravila. Morat ću da te pomerim sa Aneli. Eto, ja sam bio prošle godine njen kritičar, ali ove godine sam se to izmirio s njom, tako da... Ali ja, kako ti kažem, ja nemam ništa protiv nje. Ljude koje sam najviše kritikovao u eliti ili zadruzi, tada je bila zadruga, sa njima sam napunio nekako najbolji. Samo da kažem ovoj instituciji da se ne loži, ja u zadrugu ne bi ušla više nikad u životu. Ja sam se tamo raspala i namučila kao kreten. Ja volim najviše svoju slobodu, tako da ne ložite se ljudi, ne bi ja nikad u životu više ušla tamo. Mija, kaži ti meni, kako Miću sad ne voliš, a provela si s Mićem veći deo tamo? A Mića me izdao na kraju realitija. Ne znam kako, daj objasni nam. Pa izdao me, klasično me namestio kod Anđela i Anite. Šta ima on kod te, pa nisu oni doneli... Pa zato što sam ja popizdala što su Poršelini dali neku nutelu, a ja sam čekala za kap ulja da napravim neka jaja, sam bila na dijeti, onda je Mića rekao, ona vas ne može očima da vidi, rekla mi je to i tako da Mića me klasično namestio, ja sam mu rekla da je smrad i to je to, nemamo mi više, znači on je za mene ne postoji lika. Ova Kačavenda treba da Rajićevu da se usavrši, da digne svoj lopovluk na viši nivo. Kačavenda je bre jedna matora kujetina koja samo laje, kevće, a nema pokriće za to. Zato što em je kurvetina, em je tamo dahtala u telefon onom, pričala svakakve bljuvotine koji su čuli i njeni sinovi. Tako da ja da sam na njenom mestu preselila bi se negde ono tipa na Aljasku, da me niko više živ ni ne čuje ni ne vidi. Dobro, ne znam šta ti kažem dalje, šta te pitam više, da li imaš neki ide, imaš ti na neko pitanje? Evo imamo pitanje da iskomentariš kako se čine Anđela i Gastos. Eto, Anđela i Gastos, oni su... Nikako mi se ne čine Anđela i Gastos. Anđela će pobediti, provereno to znam, zato što po spletu tih događaja, a bila sam i prošle godine, ove godine će nju da operu i ona će da bude broj 1. Znači, zaista misliš da čovjek može da se opere tako, da bude ove godine finiji, da se pravi da je fin, i da se opere? Da li to može da postoji? Pa, ako gledamo prošlu godinu, može.